Vai, Márcio. Vai, Márcio. Vai, Márcio. Quando ia, Márcio, que foi aqui, pô. Tô. Come fali, Masca? Come fali? Stamma si, Eli. Ai, vezu i te, idemo vreme. Vezu je mensur, vezu je mensur. Vezu je mensur za nas. Mensur će namerno sad da vežu na igre. Pa normalno, pa to je fora igrice. Kako ćemo mi ovo dve? E, vratite na maske, alo! Trudit ćemo se. Imamo maske, jesi bilde. Pa dobro, to je normalno i mi ćemo tako vezati, šta? Koga boli kurat? Ej, Mikić, Stefan Mikić nije tu. Mikiću! Ajde, još. Vi koji nisu u grupi, nek se sklone odavde, koji u grupi nek dođe vamo. Šta vam nije jasno? Ajde, dajte maska, dajte maska. Vidi šta je radio, čovječ. Šta radi? E, njemu fali maska. Njemu fali maska. Koji nije dao masku? Koji nije dao masku? Čekajte ljudi, jebote. Obdanište, jebem ti. Daj vidi ovo što radi. Koja si grupa, Vanja? Krle, daj masku, krle. Krle, daj masku, jesi ljudi, jebote. Ali je bitno šta vam je. Koga boli kurac, ljudi, daj da uradimo zadatak, šta vam je? Nećemo moći nikad da se... Nećemo da bi jednu nagradu. Dobro, zato pamti pa vrati, kad nam bare čovjek ne radi. Može, daj ga malo. Ništa, odvezujte čvorove, ajde. Fakat, odvezujte čvorove. Odvezujte čvorove. Ne otimajte mi. Ne otimajte mi, odvezujte. Ipa, dajte da su moje ruke, stojite. Odvezujem, pustite me samo. Aj, pustite me samo. Znam što radi. Jebote, znači nije retardiran dečko, jebote. Stvarno ste degeni. Pomašemo ili ne? Ništa. Aj samo čuti. Pa ne mogu kada dane uzrežaju. Ajde! Ne vucite mi! Aj tiše, tišina! Ne vidim te, brate. Evo ovdje. Samo ne vucite čolak u ovo, molim vas, ljudi. Ima iskustva, zna i jebo mu. Evo ja držim ovaj početak čvora. Pa to ne vidite da smo na svoju. Nisijamo. Evo napisala što. Čekaj, ne vucite. Evo ga. Evo ovaj, tipam, evo ga. Ne, ima još jedan kraj. Aj, pustite sve kod ceo kanal. Aj, smaknite se malo, krug napravite. Sveka, daj kraj, Sveka. Evo, sad ću vam vratiti, samo sekundu. Pusti. Ja držim ljudi kraj. Pusti kraj. Evo. Evo sad ovaj kraj, ajde. Bez bolje, a? Pomozite mu drugom da daže vam spasu. Ajmo veze, sad ćemo ja i Miki. Ljudi, verite se, samo kraj gurajte vam napravo. Pa se daraš više. Aj, čuti, bre, sad. Pusti. Evo, odvezala sam ovaj. Nije fair. Odvezala sam! Nije fair, brate, nama su napravili najgore. Nema veze. Raširite se, jebote! Pusti ovaj kraj. Pustite. Ljudi, samo kraj gurajte. Sad ćemo, ja ću da gurajte. Nije fair. Evo što ima veze, imaju pravo, ima. Više nije da ne smiju šta. Ja, brate, ja kanđe. Ovima napravili 4 kana nama. Ovo, kad god. Ljudi, ne moramo u svakom biti pobediti. Šta vam je? A koliko čora možemo da radimo? Ako hoćeš. Što više, to bolje. Pa šta ćeš? To je fora. Stefane, koja ekipa najmanje ima vremena? Čekaj, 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 Evo ga. Kako? Ne znam. A ne može proći. Kako?
ne možeš sad vježati. Može, daj. Nema šanse. Čekaj, ovo se idemo. Pustite, pustite. A ovo, gledajte kako su vezali. Evo ga, evo ga, evo ga, ljudi, ajde evo ga. Evo. Aj ovaj neko. Evo, daj. Bane, no, dobro, bane. Vidim, dobro. Veći, kako? Čekaj, ljudi, čekaj. Dobro je, Đole. Evo ga, još ovaj stanje. Da gore, gure. Pa, brate, mogu da vidim do sutra. Ulaz, ovo kanđama ne mogu uspiti, ne? Gde mi je? Kanđama ne mogu uspiti. Kako smo spet, kako smo spet? Nema da neku bazen pazi. Ovo, ja imam. Čekaj, dobro znam, gdje moja, čekaj, daj da vidim. Moja, aha. A možda možu ići? Nema, nema. Ti ga sad nećeš, što nije to to. Čekaj, ima kako još ima? Dva. Daj, čekaj, pusti. Čekaj, otvoram ovaj, stani. Stani, polako. Daj, pusti. Pa daj, da vidimo, evo, gledaj. Daj. Tišina, bre! Gotovo? Polako, ne guraj mi prste! Pazi da neko ne upadne u bazen, molim vas! Ostavi Đole! Dobro, ja prošao sam u kraj, evo! Nema potrebe da te gure ovako gureš. Dežu ti, šta radite? Evo ga kako. Nemoj viriti! Ajde, niko ne viri. Ja ovisno kako će ti vežem, ima da ti vežem i da ti bacim koji ti meni. Pa ti juri. Kako ljudi su prevaranti jebati. Za mrtvu igrati, za dva sopa i snikers. Pa ti si najveći kreten, ba. Što? Pa šta si to, zato što se dao mjesto? Ura, tako jedna ekipa drugoj, mentalko. Pa što si dao njemu? Jeeeeee! Ej, daj da vezujem, beži. Mihiću, dođe ovamo. Spojite. Drži ovo. Za nogu. Pustite mene i Stefana. Dobro, vezuj.